Me čuješ? Ej! Ej, tu Pietasu, Pietasu! Ajde, ajde, dođi, može, ajde, ajde, vidim se, čao, čao. Dobro se gledaš, stari. Si smršavio šta? Jesam stari, vidiš. Ti isto čoveče. Da, izruči. Čoveče, pa nisi ti sisa jedno tako. Moje su ostale. Ti mi su ostale čvrste, da. Meni samo ovo ostalo. Dobro se stari. A? Ovo ćeš mi čeras će sve izgoditi. Nema šanse. Kažem, ali vidim ti stari. Ajde, dečki, svi zajedno ga idemo sve! Jesi dobro ruke? Nisam. Ispričavam se.